Pruga stara sklanja se, a podvožnjak uveliko gradi se. Posle izgradnje prvog preći će se i na izgradnju drugog podvožnjaka koji će se nalaziti na samom izlasku iz železničke stanice. Počeli smo sa delom za koji smo imali građevinsku dozvolu, a to je bilo od Stare Pazove do stanice Inđija. Na ovom putnom prelazu, to jest na budućem automobilsko-drumskom podvožnjaku, nismo bili u mogućnosti da počnemo sa radovima zato što nismo imali građevinsku dozvolu. Građevinska dozvola je dobijena nedavno. Obzirom da će Inđinčani dobiti dva podvožnjaka koji će im prelazak preko pruge učiniti lakšim, bezbednijim kao i bržim, trenutni tok radova komentarišu sa velikom dozom zadovoljstva. Super je stvar, imat ćemo pravu stvar ovde, neće biti više pruga, rampe, ićemo ispod. Svaki podvožnjak i nadvožnjak znači srce da se saobraćaj cestovni i pružni ne ukršta. Najbolje što može biti. Svaka im čast, nek rade. Podvožnjak koji se trenutno gradi bit će dug 28 metara i prolazit će ispod 5 železničkih staničnih koloseka. Izgradnjom i drugog podvožnjaka ostvaruje se i projekat da na čitavoj trasi pruge za velike brzine ne bude putnih prelaza u nivou gde će svi praktično biti nivelisani, čime će bezbednost biti podignuta na najveći mogući nivo. Neuporedivo bezbednije, dakle nema više ni mogućnosti da neko prelazi prugu pa da li će obilaziti rampu, neće obilaziti rampu, rampa više ne postoji, možda se ide samo podvožnjakom i to je to, dakle nema zaustavljanja, bezbednije je mnogo i po meni je to jedna od najznačajnijih stvari koja će u ove 4 godine biti urađena, radovi su već tamo otpočeli kod Panonije. Radove na ovom podvožnjaku kao i na čitavoj pruzi Stara Pazova Novi Sad izvodi ruska kompanija, a vrednost radova iznosi 247,9 miliona dolara, a rok za njihovo izvođenje je 48 meseci.